Ćao, veliki pozdrav, moje ime je Miloš i evo malo da vas provedem kroz moj studio, moj skromni mali studio, znači ne očekujte nešto pretjerano, ipak živimo na Balkanu, to jest svaka čast ima i ovih buržuja što imaju gomilu stvari u svojim studijima. Ovako krenemo, znači imam, evo za početak, znači MIDI taj kontroler Behringer, samo da li je ovo U-Control UMX 61, znači ono 5 oktava ili oktavi kako već. Znači to je što se tiče MIDI-a. Ovako, od ovih, da kažemo, monitora imam Behringer Trut, kako ih nazivamo, 1031A. Ovako solidni su, nisu loši, osmice su, super su, znači daju baš onaj zvuk, nisu previše kao ovi KRK, onako našminkani da udaraju bas, nego baš pravi zvuk daju, a i ono, nisu skupi, 300 eura su par, tako da nisu loši. Ovako od ovih audio interfejsa imam ovaj M-Audio Fast Track Pro za sada. Znači to je, možda ću kasnije nešto ako krene ozbiljnije. Monitor, eto tu je Samsungov 21 inč, koliko već, 2 FL Studio. Ovako od kompjutera, eto ovaj laptop što sam ga ovdje savio, njega koristim. On je jači, ima 4 GB RAM-a, ovaj dvojezgraš procesor od 2400. Hard disk, onako neka mizerija da kažemo, 350 GB, nešto ću možda ubacivati, možda RAM memorije još i to. Ovdje, stari komp. Šta još imamo? Da, panele, evo, od panela ovako uradio sam, znači za ove, ajde ovako okrenemo, ali bit će napačke. Ovako, iz dva dela, znači ove ugaone panele i za ove ovdje, evo se pomerim ovako se vidi iz daljine, znači taman da ima da upija, što kažu, bas direktno iza ovog levog i iza desnog i u sredini za reflekciju. Znači, uglavnom radio sam od, šta sam već koji materijal koristio za monitor, panele, kamena vuna, ali neka srednje tvrđa, da kažemo, malo bolja. I to je uglavnom to, znači, stočić koji je malo havarisan u toku ovoga, da kažemo, transporta. I da, imam jedan monitor dole, bas, da kažemo, on je, pa ja ne znam, 10K je, ali ga ne koristim uglavnom, pošto nema potrebe, jer imam već, ovdje su ovi bas wooferi su osmice, ima dovoljno basa, 150 W su, uglavnom, evo sad ćemo da okrenemo da vidimo nazad šta ima. Evo ovako, ovdje ima još nekih, da kažemo, opcija. To ću još štelovati, uglavnom koristim ove balansirane kablove. I to je to, znači, što se tiče, ovo nije nešto pretjerano, nemam neke rita mašine, neke gluposti, ovo je nešto najosnovnije što bi vam trebalo u studiju, znači da imate taj, da kažemo, MIDI kontroler, da imate monitore, zvučni interfejs, solidan, da kažemo, ovaj PC računar ili Mac, ne znam šta koristite, i to da izolujete malo, eto, u sobi kako bilo. Čisto da vam bude bolji zvuk, jer ja znam kako je meni bilo prvi dan bez ovih panela dok ih nisam ugradio, znači bili su bukvalno zvuk svuda po sobi. Ako se njima kontrolišete, da kažu, frekvencije i ostale stvari, znači to je to što se tiče ovog studija. Ništa, nešto posebno, znači baš onaj sobni studio, solidan, može, što kažu, da se radi u njemu. I to je to, znači uskoro novi tutoriali, pa se vidimo, eto, ćao.